Udruženje roditelja dece ometene u razvoju danas je napravilo duplo slavlje u Kocka pubu. Proslavili su 18 godina postojanja Urdura i jučerašnju slavu udruženja. Današnje slavlje organizovali smo uz pomoć grupe divnih, humanih ljudi, znači svi su naši Banjčani ovde. I zamislili smo kao jedno neformalno druženje u ovom prostoru Kocka puba, gde smo se okupili zajedno naši korisnici, roditelji, predstavnici ministarstva za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanja, predstavnici naše opštine. Za dobru atmosferu na proslavi bio je zadužen poznati bend Ivan Live. Da bi došle do mog srca, ne znaš šta najnulozi tu, ne bi treba neko snaža, neko jak i siguran, a ne čovek kao ja, a ne čovek kao ja. Ivan Dašić, frontman Ivan Live benda, osim muzike poznat je i kao veliki humanitarac. Znači da naglasim, ja stvarno ne volim ovo da pričam i da se, da kažem, neko, na neki način hvalimo, ali uz pomoć, da kažem, mojih drugara, prijatelja, mi smo izašli njima u susret i organizovali smo im, da kažem, ovo je 18. rođendan, ovu slavu ovde u Kocki. Da se zahvalim svima njima u moje lično ime, u ime ove dece, u ime ovih vaspitača koji rade u Urdoru, što su nam pomogli. Tu su restorani, tu su pojedinci, tu su, da kažem, mnoge osobe uključene, da ovo sve pripremimo. Kao i na svakoj proslavi, i na ovoj mikrofonu su se latili pojedinci koji vole da pevaju.